Ćao svima i dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću vam pokazati kako da za čas posla napravite super jogurt kocke sa grizom. Veoma ukusno i jednostavno. Odmah se bacamo na posao. Biće nam potrebna jaja. Biće nam dovoljna 3 jajeta koje ćemo umutiti. Pa ovo pita ne bi bila jogurt pita, da ne dodajemo jogurt. Dodat ćemo ovako 2 čaše jogurta. Možete kupiti u čašama ili ako imate ovako čašu pa sipajte. Ja sam ovdje pripremila 130 g feta sira, ali ne mora biti feta sir, može biti bilo koji. Neki sir koji volite i koji koristite za pitu, može biti i onaj sitan sir za pite. Ja ću ga ovako izgnječiti i dodati ovdje. Ovu istu čašu za jogurt ću upotrebiti kao meru za ulje. I dodat ću ovako recimo pola čaše ulja. Dodat ćemo zatim otprilike 2 kašičice praška za pecivo ili sode bikarbone. I dodat ćemo soli u odnosu na to koliko je slan sir. Ja ću dodati 1 kašičicu soli. Ako je sir slaniji, dodajte manje, ako nije, dodajte više. A zatim ću dodati i griz. Ovo je pšenični griz. I dodat ću 1 punu ovu čašu jogurtnu griza. A zatim ću sve to i da promješam. Kako bi se lijepo sjedinilo. Pita će biti fenomenalna i baš bogata, vidjet ćete i sami. Za ovaj recept će vam biti potrebno pakovanje gotovih kora. Ja ću ovako prvo da nauljem ovaj pleh. A zatim ću i da stavim jednu koru. Dodat ću još malo ulja, premazati i preklopiti drugom. To je drugom polovinom kore, ne drugom korom. Od ovih kora ćemo odvojiti 2 kore i ostaviti sa strane. Ukoliko ste prvi put na kanalu, pozivam vas da zapratite kanal klikom na dugme prati, a za obaveštenja kliknite zvono. A kole ćemo ovako da savijemo i da ih isečemo na 3 dela. Možete i na sitnije, evo ipak ću na sitnije. Evo ovako. Ne mora da budu baš onako jako sitne. A zatim ćemo jednostavno da ovako ubacimo ove nasackane kore u smesu od jogurta i griza, sira i jaja. Ovo ćemo dobro da izmješamo. Kod ove pite je jedino bitno da dobro izmešate ovo, kako kore ne bi ostale slepljene i ovako nagomili, nego da budu, vidite i sami, ovako rastrasite, da bude kao neka smesa. Sada ćemo da izlijemo ovu smesu
ovde preko ove dve kore koje sam pripremila. Ovo je pleh srednje veličine. Ostavit ću vam u opisu videa tačno mere. Preko ovih kore ćemo da stavimo one dve koje smo ostavili sa strane. S tim da ćemo ovako malo da nauljimo. Uzmite zatim nož i isecite ovako pitu, zato ih zovemo jogurt kocke. U ovu istu činiju gde smo mešali ovaj fil ćemo dodati pola čaše jogurta, malo manje od pola čaše ulja, dodat ćemo još jedno jaje, malo manje od pola čaše mlijeka. Sve ćemo zatim da promešamo. Ukoliko nemate mlijeko, možete da iskoristite i kiselu vodu. A zatim ćemo da prelijemo ovu pitu. Ove kocke smo napravili, odnosno sekli smo pitu kako bi lepše prošla i ova smesa kroz sve ovo. E tako. Ovako možete da uradite. A od ozgo ću posuti susamom. A sada ću baciti ovu pitu u već zagrenu rernu na 190 stepeni da se peče dok lepo ne porumeni. I evo pogledajte kakve su to kocke, kakva je to pita, meka, ukusna, mirisna. Ja se nadam da će vam se dopasti, da ćete uživati u ovom receptu i u ovim jogurt kockama i da ćete mi obavezno pisati kada ih budete isprobali. Puno vas pozdravljam i želim vam lep dan, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!